Jeste ljudi, šta se radi? Imam svoju kaficu, znate to. Možda sam rekao jedno 100 puta, ali uzbuđenje nije opalo. Imam pravo još malo da pričam. 8. avgust, da Martine? 8. avgust. 8. avgust, Ada Bojana. Situacija je baš dobra. Hvalio sam da zaburi prv kafu, dobra je priča da se stavi malo više vode, da malo bude svetlija kafa, jer onda kad staviš dosta masti bude još ukusnije. Mora kupimo koliko su ulje, jedna kafa. High speed blender iz Epson. Ne vezi. Tu sam, ja samo imam strah nešto se ova kafa mnogo napali kad je. Možeš da budeš koktel majstor. Mogu budem blender. Naši otrdušmani i drugari. Znate, drugari, da svake godine odredim neku pesmu ili neki album da mi bude ono hit leta, da me podseća posle godine na to putovanje. Ovog puta, kad sam krenuo da razmišljam, provalim da je ono tog dana juče izašao 5 plus 1 novi album Prti BG-a. Kida ono, blame i smijem se, Mikri je lirički genijalac. Nećete u ovom vlogu čuti tu muziku, zašto čekam njega, to jest izdavačku kuću njegovu da mi otkrije da li ja to smijem da koristim u vlogovima, pogotovo sad, jer ono, ko što znate, nema na YouTube-u, nego YouTube Music ili Deezer ili Spotify. Inače, ovo nam je standardni put do plaže, sad će da vidite kako to izgleda, to mesto. A onda ćemo danas pričati o jednoj jako zanimljivoj temi, dosta razmišljam o tome. Navike koje čoveka čine posebnim, koje ga čine uspešnim, koje ga čine disciplinovanim, navike zbog kojih se ljudi razlikuju. Oni koji imaju koncentraciju, težnju i sve ostalo, od onih koji ono lepršaju i žive instinkt. Lepa priča. Evo ga, moje omiljeno mesto na svetu. A i burpio. Znate da je pre 6 godina, imao je godinu i mesec dana, skinuo mrak ovde, pored mora. Napravio je svoje prvo leglo. Čač. On je marketing menadžer Kite Loopa, novi brat. On ozbiljan po sajma. Dečko, šta si namazan tako, nije ti ovo bodybuilding takmičenje? Idemo odakle na ovaj nedozvoljeni deo plaže, ali on u stvari dozvoljen kada nema kajtova. Sarica, brate moj, vidi ga moje omiljeno mesto kako je, a? Pa ludnica, čovječe. Dakle, ovo mi je 17. godina ovde i u fazonu sam da ću celog života dolaziti. Nadam se samo da će ostati barem slično ovome. Znaš ono, znaš kako to ide već? Kako? Ne znam da li ćemo uspeti da trend setujemo, da se mudare nose svuda, da nije blam, brate, ono. Da ljudi ne kažu bar malo vidi ga ovaj kad sam u mudarama. Šta misliš, a? A, mani. Znaš kad sam ti pričao za ribu pauk, da će te verovatno uvesti na ovo mor. Ja mislim da će to biti danas. Marmarš u pitu pauka. Znaš da sam ja ono dolazio 10 godina, bukvalno, ovde i kao nikad me ono, nisam ni pomišljao o tome. Svi su se kao ono, jedne godine krvi, jebote, nije me uvela ceo život. Tog puta, dva puta sam probao ribu pauk. Šta radiš? Šta kažeš, burpi? Šta kažeš, druže? Šta se događa? Znači, od svega je što ni njemu ništa loše sada, njemu je sve okej, ali nešto priča. Šta kažeš ti boj? Kombinacija mora i vetra ga tera da priča. Evo ga, drugari, stigli smo do edukativnog dela videa, ili ti dela videa gde ja u suštini imam koncept,
ali freestylujem. Dakle, samo su tu naslovi. Hteo sam sa vama da popričam o nekim stvarima o kojima dosta razmišljam. Meni je ovo sada bukvalno presek. Kad se vratim odavde, to je za mene negde nova sezona, nova godina, novi početak. Negde dosta sam razmišljao o tome šta ću biti u nastavku. Smatram baš ovo novim početkom. Dakle, ovo leto, ovu godinu, ova jesen je početak. I razmišljao sam o tome šta mi je važno u stvari. Šta želim da budem, šta želim da nastavim da budem, na čemu želim da radim. Da možda u jednom trenutku postane. Evo ih ta načela o kojima baš dosta razmišljam. Načelo broj 1, radi na sebi svaki dan. Da li će to biti slušanje podcasta, da li će biti čitanje, da li će biti savladavanje neke nove veštine, da li će biti meditacija ili samo razmišljanje o tome šta treba da radiš. Smatra da ne treba ni jedan dan da ti prođe, a da bar malo ne radiš na sebi, bar malo da ne budeš u fazonu da popraviš nešto što već jesi i da evaluiraš neke situacije, neke postupke, neke ciljeve i tako dalje. Ja smatram da se biohemija u mozgu dosta menja kad si u tom nekom fazonu, zato što jednostavno dosta budeš zadovoljan. Ko ona priča sa checklistom, kada čekiraš, isto tako ono, kad svaki dan čekiraš da si radio na sebi, sigurno si bolji i zadovoljniji čovjek. Na mestu broj 2, ali meni je ono mesto broj 1, zato što me napravilo, jeste treniraj ili budi aktivan svaki dan. Dosta o tome pričam u zadnje vreme. Pre svega da vam kažem da 3 treninga nedeljno po sat vremena ne znače da si aktivan. Ako sve vreme ležiš, osim toga, imaš 7 puta 24 ukupnog života i imaš 3 sata treninga, to nije baš da si aktivan. Tako da pre svega mislim da se treba dosta kretati. Mislim da treba stalno praviti neke svoje male rituale. I ono o čemu sam vam često pričao jeste, nađete te vežbe i svega ovoga što vam pričam, pogotovo što se tiče posture, kukova, mobilnosti i to. Nađite ono što vam ne ide i radite to što češće, jer na taj način ćete u stvari postati bolji, funkcionalniji i tako dalje. Ali i sam taj čin da ujutro, na primjer, se preznojiš, prokrviš se malo, da svaki dan imaš taj neki ritual, ono, da malo sebe izbaciš iz zone komfora, smatram da te čini mnogo boljim čovekom i da nema nekog posebnog dobrog uma bez dobrog tela. I naravno obrnuto, um i telo ne mogu da se odvoje, a neki misle da mogu, ali samo oni izuzetni imaju jedno i drugo. Tačnije, oni koji žele da budu izuzetni treba da radi i na jednom i na drugom i da to kapiraju na najbolji mogući način. E sad, jedna stvar koju sam u jednom trenutku baš zapostavio i bilo mi je žao. Kad sam otvorio prvi tim, dosta sam zaboravio ili više uzeo onako zdravo za gotovo, kako se kaže, svoje bliske ljude. Smatram, barem za one koji vole to, koji gaje svoje odnose od samog početka, da je to ekstremno važno. Za mene jeste. Ja imam mnogo najboljih drugova, kumova, bliskih prijatelja, bliskih kontakata i odnosa. Nemam neku veliku široku porodicu, pa da je kao nas 30 sada koji se okupljamo, ali zato cela ta stečena porodica tokom svih ovih godina mene čini jako srećnim, jako ispunjenim, u svakom smislu boljim čovekom, a i ono, svaki neki trenutak kada su potrebni, oni su već tu, tako da mislim da sam dosta u tome napredovao prethodnih godina i da taj trenutak kad sam otvorio prvi tim i kad sam se totalno pogubio u svemu tome, jer je to bio upliv mnogo ljudi u moj život, mislim da sam se dosta popravio. Sigurno jedna od stvari na kojima planiram mnogo da radim. I eto i mog saveta za vas, negujte svoje bliske ljude, budite pažljivi prema njima, recite im da su super, recite im da ih volite, ulepšajte im taj trenutak, ulepšajte im dan, donesite im neki poklon, obradujte ih nekako i vi ćete se bolje osjećati, a i sigurno takvi ljudi sa kojima imate takve uzajamne odnose će vam to vratiti verovatno i puta 10, tako da ono, dobra investicija ako gledaš i sa te strane. Sad jedna priča sa malo drugačije strane, ovo nije nešto na čemu ja želim da radim, da se onapravim, ali vidim da mnogo ljudi ima problema sa konzumiranjem supstanci. Sve što je psihoaktivno, od prekomernog kofeina, koji ja sad promovišem toliko ovom prilikom i hoću da vam kažem ono što sam pričao i u videu o suplementima i u nekim drugim videima, da je kofein super stvar i da može da se iskoristi dosta od njega, da stvarno pojačava i kognitivne sposobnosti i budnost i daje energiju, ali isto tako kofein je nešto na što se navučeš, tako da ono, na svakih 5 do 8 nedelja, uzmi 5 do 7 dana da ne piješ kofein, tako će jednostavno tvoje telo da se vrati na fabrička podešavanja i onda će i manja doza kofeina da ima mnogo veći učinak na sve ovo o čemu sam pričao. To je prva supstanca i onda naravno i sve ostale. Nemoj da cirkaš po navici, cirkaj samo kad je prilika, kada imaš onaj trenutak kad ćeš se osjećati još bolje. Cirkaj umereno, nemoj da se razvaljuješ. Sve ostale supstance koje se mogu uzimati i sve ostalo, dobro porazmisli, da li ti je to navika, da li ti je
to gušt, da li s time preteruješ, jednostavno nemoj sebi da dozvoliš, jer sigurno nećeš biti super čovek ako zavisiš od nekih pet substanci. Nećemo sad ni da ih imenujemo, nećemo sad ni da provlačimo šta, kako, zašto, ali jednostavno razmisli dobro, to je ono što te čini ovakvim ili onakvim u velikoj meri. E, sad jedna najvažnija stvar koju sam osvestio i negde mislim da mi je život lepši za jedno 30% zbog toga i da mnogo duže traje, a to je moć sadašnjeg trenutka. Dakle, jedino što imaš u životu je ovo sada, ovaj sadašnji trenutak, i ukoliko si u njemu odsutan, znači samo postojiš, ali ne osjećaš ništa, nisi svestan, ne možeš da zaustaviš vreme, vreme će mnogo brzo prolaziti. Ono što sam ja provalio je da naša čula koja imamo nam u mnogome omogućavaju da se zadržimo u ovom trenutku, i kako sam to osvestio, pre svega preko vežbi disanja, znate da sam snimao i klipove o vežbama disanja i tako dalje, negde sam uspeo da se lociram u ovom trenutku, malo meditacije, malo disanja, a onda i preko svih drugih čula, dakle kakav mi je ukus u ustima, šta me trenutno dodiruje, šta sve čujem, šta je najjači, šta je najslabiji zvuk koji čujem, šta vidim kad zatvorim oči, šta vidim kad su mi otvorene oči i tako dalje. Mislim da tim fokusima, dakle, kad fokusiraš ta svoja čula, jednostavno možeš da se zadržiš mnogo više u sadašnjem trenutku, a pre svega naravno disanje koje jednog trenutka postaje, barem je meni postala navika, i onda jednostavno pet dubokih izdaha, pre svega naravno mora da bude i udah solidan da bi izdah bio dubok, ali pre svega ti izdasi negde te vraćaju u ovaj sadašnji trenutak i na ovo mesto. Ja se baš trenutno nalazim na mestu koje želim da osvestim što više, da pustim korenje i da sam u fulu ovde i da sam samo sada. Naravno, okej je misliti o prošlosti i učiti i izvlačiti lekcije iz toga. Okej je misliti na budućnost, a ne kao da budeš nepripremljen ili da uopšte ne znaš gde si pošao i zašto. Jednostavno, sadašnji trenutak, najveća vrednost i najveća sreća, i mislim da stvarno preduslov za sreću je da možeš da si u sadašnjem trenutku. Danas to uopšte nije lako. Sve vreme imaš telefon da budeš negde drugde, da lučiš hormone sreće iz nekih drugih izvora i tako dalje. Imaš i mnogo drugih stvari koje su sve vreme na blicu. Reklama koje ti se sve vreme pojavljuju. Čak i ja izađem iz frižidera ponekad u jednom danu 7 puta. Reklamiram Noko i ovo i ono. I poslednje, veoma važno načelo, takođe nešto što praktikujem već godinama i nešto što sigurno mogu još da razvijam i što svako može da razvija, imaj ciljeve pred sobom, postavljaj sebi dobre dugoročne ciljeve, nebitno je da li su oni realni ili ne. Ne moraš da ispuniš sve svoje ciljeve, dovoljan je put. Znači, put je i poenta života, destinacija je samo opet usputna neka stvar. Ali pogledajte samo koliko ste dugo u treningu, pa razmišljate još samo malo da izrežem stomak, još malo veće ruke. U stvari, u tom nekom trenutku izrezanog stomaka ili većih ruku provališ da uopšte nisi zadovoljan time, nego kao samo treba da ideš dalje, samo treba da sada dalje evaluiraš sebe, da nisi zadovoljan. Tako i sa svim drugim stvarima, ali ono što mislim da je jako važno, da imaš neke svoje dugoročne ciljeve i da se s vremena na vreme preispitaš da li ideš u tom pravcu, koji su konkretni koraci za tebe u tom pravcu i kako uopšte da se tome približiš, ali naravno opet da budeš u sadašnjem trenutku, ne lutaš mnogo, a da jednostavno znaš šta radiš, to je to. To mislim da je mene dovelo mnogo bliže ciljevima u prethodnih par godina, naravno za to nikad nije kasno, to treba osvestiti u nekom trenutku kad je za to vreme. Šta je, glodare? Voliš vodu, a? Eto, ljudi, vraćam se u uobičajenim aktivnostima. Nadam se da vam je ova priča bila poučna. Meni jeste u svakom trenutku, svako od ovih načela, i stvarno se nadam da ću uskoro da ih urežem negdje, da mi stalno stoje pred očima. A vi, zvonce, ling, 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 i vidimo se ovih dana. Sad će svašta zanimljivo se događa. Samo malo da pustim korenje ovdje u ovaj pesak. Nekako osjećam da treba još malo da se uzemlji. Ajde, vidimo se.